Kada ćeš shvatiti da ne treba... Četrdeset minuta. Ti okej, sve u redu. Nisam se pio. 45 minuta stojim s maskom, upala mi se faca. Ja se izvinjam, Novi Kolačić. Pa koga da uplaši, majke? To sam Marko završ. Mene si uplaši, ja sam prošao, brate. On spava pored mene, treba da spavam pored njega. Idemo dalje, ajde. Kad će hoćeš vodu? Kad će hoćeš vodu? Neću. Znači, palo to na pamet. Do mesta mi dajte. Kada ćeš shvatiti da...